Poštovani prijatelji, dobro veče. Nedelja, 18 časova, emisija Iz profila. Nadam se, još uvek vaša omiljena. Danas je za mene prava pravcata poslastica. Prvo, zato što preko puta mene sedi moja koleginica. Odmah, zatim što preko puta mene sedi jedan ozbiljan i sjajan novinar, sjajan voditelj i jedna od najlepših žena, srpskih žena sa javne scene. Nju volite jako, ljubimica je Peoplemetra, vodi najgledaniji jutarnji program u Srbiji i moja današnja gošća je Jovana Joksimović. Jovana, zdravo. Bravo, i dobrodošla. Hvala, bolje te našla i hvala na ovako divnoj najavi. Da. Pa nije, znaš, ja volim da uvažim svoje goste i jako volim da im se posvetim u svakom smislu te reči, ali opet ne bih da zvučim servilno, pošto ti znaš da ja tebe privatno jako volim, da, profesionalno jako cenim i onda bih to u emisiji dobila neku drugu konotaciju, a nisam željela da budem nerealna, a ti zaista zaslužiš svaki epitet bez želje opet da ti laskam koji sam rekla. Zaista, hvala, jest. Da, hvala ti. Mislim, uvijek je lepo to čuti od nekoga ko je kolega novinar i od nekoga ko ima sjajnu emisiju i od nekoga ko je prijatelj. Hvala ti puno. Hvala ti puno, ali znaš kako, ono što krasi tebe je tvoja blagost na licu i tvoj čaroban osmeh koji onako nekako upada u prvi plan, ne računajući tvoju lepotu stvarno. Ali ono što iza tog osmeha se krije, sjajna jedna novinarska karijera i onako jezik koji je britka sablja. I ti si retka žena na ovim prostorima koja na veoma umiljat i lep način od sagovornika dobije sve što želi. Pa mislim da je cilj svakog intervjua da ne da ti postaviš pred gledaoce istinu koju ti misliš da je, za koju ti misliš da je prava, pa da tim putem vodiš i svog sagovornika, nego da probaš da dobiješ nešto što niko nije iz te osobe izvukao. Tako da tu ne pomaže mnogo britak jezik. Mislim da više kod nas novinara znači sagovornik ono što kamere ni ne vide. Te naše mimike koje imamo prema sagovorniku kada nas kamera ne snima. Negde u stvari ti sagovornika žargonski lomiš onda kada te niko ne vidi. Tako da, ja mislim da nije osmeh taj koji njih uvek izvede na taj put da kažu to što kažu, nego to. Znaš? Da, moguće. Stvarno, to mi. Kad mu ne veruješ, da. Kada znaš da ti ne govori istinu. Pričat ćemo o tvojoj karijeri malo kasnije, ali ono što mene jako zanima je tvoj život. Ali život od kad si se te rodila do današnjih dana. Kako je Jovana, koju danas vidimo, postala to što je postala? Mene zanima, ja pripremajući se za ovaj intervju, čitala sam i ono što ja znam privatno o tebi. Prosto ti si devojka koja je rođena u Beogradu, iz porodice intelektualaca i jedinica si. Međutim, to što si jedinica, obično za jedince bude kao ja, oni su razmaženi, pa sebični, to tebe ne krasi nikako. Stvarno, u prilog tome govori tvoji prijatelji i tvoj život i čitava tvoja karijera. Ali mene zanima kako je to bilo, s obzirom da sam ja dete iz unutrašnjosti i vrlo često su mi gosti ljudi koji su zaista uspešni u svojim poslovima, ali nisu rođeni u Beogradu. Ti si neko ko je stvarno rođen u Beogradu i koji je odrastao ovde. Pa mene zanima kako je to bilo odrastati u Beogradu. Pa, prvo to gde je ko rođen lokacijski ne znači mnogo u odnosu na to kakav si čovek. Ja to zaista mislim i ja, moji prijatelji, najbolji, u krajnjoj liniji, moj suprug nije iz Beograda. Tako da za mene to nije neki veliki kompliment danas biti iz Beograda. Ali ono na što ja jesam negde ponosna jeste da su generacije i moje majke i mog oca pravi Beograđani. Dakle, nisam ja rođena u Beogradu, nego su mi rođeni i čukun baba i čukun deda u Beogradu. I s te strane negde osjećali smo, ja mislim, porodično neku vrstu privilegije, što zbog lokacije na kojoj živimo, u starom pradedinom stanu smo živeli, babe i dede su imale divne stanove na Dorćolu, ja sam negde i tamo odrasla i na Vračaru i na Dorćolu, ali
ono što mi je uvek mama govorila, a malo kad sam sazirala i tata, bilo je vodi računa, vidjet ćeš, iako si, pošto sam bila u životu Vukovac i u osnovnoj i u srednjoj školi, iako si Vukovac, vidjet ćeš kad dođeš na fakultet da će svi iz unutrašnjosti da te prestignu. Nikad mi to nije bilo jasno u srednjoj školi što su mi govorili. Mi, Beograđani, se negde uljuljkamo, imamo stanove, lepo živimo, roditelji moji su imali divne plate, iako nije bilo neko vreme, i nemate za čin da grizete. To je jedina razlika između onih koji su rođeni u unutrašnjosti i onih koji su rođeni u Beogradu, jer oni koji su rođeni u unutrašnjosti dođu u studentski dom, dođu kod prijatelja, dođu kod rođaka i žele odatle što pre da odu, da imaju nešto svoje. A vi živite u tom svom i lepo vam je, čak vam je lepo i sa mamom i tatom. I onda negde onako stalo su me terali, ajde, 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 ajde. I kad sam došla na fakultet, ja sam upisala ekonomski fakultet posle bombardovanja te godine, tad se sećam da sam ja mislila da će to tako lako nekako sve da ide i da kao što je išlo lako do tog trenutka. I onda sam shvatila da je fakultet nešto potpuno drugačije, da to nije ništa ni srednja škola, kamoli osnovna škola. I tad sam se prvi put susrela sa tim da ja, u stvari, pa možda i ne moram da dam prvu godinu odmah. E, onda mi je bio ukinut džeparac. Tako ja nisam razmažena jedinica. Kad nisam imala pare da odem na piće i da kupim cigarete, pošto sam tad već to konzumirala, onda sam shvatila da je moment da ja počnem da radim. I u stvari, samo sam to htela da kažem. Dakle, ili te roditelji puste da budeš razmažen i da glumiš neku Beograđanku mnogo važnu, a da suštinski tvoj značaj je nikakav, jer nemaš iza sebe obrazovanje, nećeš da se školuješ, ili te nateraju da radiš. A mene su naterali i da radim i da završim fakultet. Jeste. Ti si danas, rekoh malo pre, neko ko je tako blagog izgleda i stalno nasmejan i uvek govoriš istinu i gledaš sagovornika pravo u oči, ali kako si bila kao devojčica? Jesi li bila tipična devojčica koja je stidljiva u beloj haljinici i belim dokolenicama ili si bila vragolasta devojčica, pošto znam da si se bavila sportom i trenirala, ili tako, odbojku? Rukomet, pardon. U beloj haljinici, ali i vragolast. I sve fotografije koje imam su mi u belom. To mi je potpuno neverovatno. Uvek sam bila onako živahno dete, iako ja volim danas kada pričam sa mojom mamom, onda ja nervina, kažem, vidiš kako sam ja bila dobra. Ona kaže, ti bila dobra. ali nisam bila zločesta, bila sam samo nemirna. A mislim da je to dobro. Znaš, ta neka radoznalost koja, ja mislim, krasi sve ljude koji su uspešni u svom poslu, se kasnije ispostavi kao jedna dobra osobina. A što rukomet? Je li neko iz tvoje porodice trenirao? Ne, rukomet, zato što je meni radnički bio na, rukometni klub radnički mi je bio na 5 minuta od zgrade i zato što tako, svi smo se negde u 6. razredu osnovne škole opredeljivali kao šta ćemo da treniramo. Bila je sramota da ne treniraš nijedan sport. I onda neko je otišao na odbojku, neko je otišao na individualni sport. Tada nije bilo moderno kao atletika, ko što je danas, sva sreća. Borilačke veštine, boks, to su išli dečaci i onda kao, ajde, šta je tu lepo, rukomet. I onda smo svi otišli, ja mislim, pola škole otišla na rukomet i nas nekoliko je ostalo tamo i ja sam trenirala rukomet, boga mi, jedno 8-9 godina. Da, znam da je to bilo onako ozbiljno i lepo vreme, da. A jesi li prolazila kroz razne faze kako smo svi odrastali tada i jesi li to menjala kroz garderobu i jesi li nervirala svoju majku, ne znam, sad ću da budem hipik, sutra sam punker, onda sam princeza, ili imala si neki svoj, od uvek si znala kako ćeš da... Znaš šta mi je žao? Žao mi je što ti nisam donela jednu fotografiju. Ja sam jednu, tad sam imala recimo 15 godina i razmišljala sam zašto sve devojčice moraju da imaju dugu kosu. Ja sam imala divnu, prirodnu, dugu kosu i onda sam se ušišala. Tad je bila moderna Meg Ryan, to je bilo to vreme. I onda sam se prvo ušišala na tu frizuru kao sa onim macama pozadiju, što je bilo jezivo potpuno. I posle te frizure i šatirala sam se, to mi je mama dala tada. Međutim, ubrzo sam i to skratila, tako da sam jednu godinu dana nosila kratku, ovako kratku kosu. Prvo je bila plava, dok mi nije baba jednog dana rekla, odnosno ne jednog dana, nego 2 dana posle šišanja mi rekla, jao, pa ti si se, sine, ošišala isto ko Marko Milošević. Ja kažem, farbam se.
odmah. E, onda sam se ofarbala u crveno i evo, tu boju, to je neka ova boja, tu boju nosim i dan danas. To nosiš, samo, jeste. Samo druga verzija. Jeste. A jesi li, Beograd je grad pun mogućnosti, tako i danas, tako je bilo pa jeste, i u to vreme. Da. Jesi li, šta te zanimalo tada? Da li je to bilo pozorište ili bioskop, ili su te neke čuvene diskoteke tada, ili ste voleli da sedite na zidinama Zoološkog vrta? Kako ste se vi zabavljali? Pa ja sam sa Vračara, to je u Beogradu nekako mi nismo imali dodira sa Dorćolom i ostalim delovima. Vračar je nekako poseban. Da. Pa kao za nas, da. Vračar, za nas Vračarce je bio poseban. I mi smo bili dosta na ulici kao deca i to je meni recimo bilo nešto što je današnjoj generaciji nezamislivo. Mi smo na ulici crtali recimo kockice i igrali kockice, to kao sa fudbalskom loptom. I dečaci i devojčice, sedeli smo na ćošku moje zgrade, to neko naše društvo. Ja sam trenirala rukomet skoro svakog dana, tako da smo mi škola, malo smo napolju, rukomet i to je bilo to. Sa izlazcima sam ja krenula te kasnije, kad sam prestala da treniram rukomet, onda naravno da sam izlazila po Beogradu. Ja sam imala tu sreću što stvarno u Radničkom su tada trenirali boks, divni momci, to je divna generacija boksera iz Radničkog i oni su svi nas poznavali, bili su malo stariji i to je bilo strašno važno da ti budeš uspešan u sportu, da bi to oni poštovali. Tako sad, je. Ako si neka onako njanjava, onda ti bokseri kao neće ni da nas gledaju, a s obzirom da ima uvek par ljudi na tribinama, važno je bilo da nas sportisti iz Radničkog podržavaju. E onda kasnije, kada sam ja počela da izlazim, dosta tih momaka, oni koji su zbog povreda prestali sa boksom, su radili po diskotekama i na vratima kao obezbeđenje, tako da sam ja sam ostala mala Jovana, rukometašica. Imala sam tu vrstu protekcije. Da, još tada si imala otvorena vrata skroz. A kakav ti je odnos bio sa tatom i mamom? Jesi li bila potpuno otvorena sa njima i razgovarala ili je opet postajalo to neko strahopoštovanje da se roditelji slušaju pa, i da im se sve ne govori? Ne, ja nisam to imala nikad. Meni recimo moj otac stalno i majka, ali obično kažu da su očevi strožiji, pa kao ne možeš baš ocu sve da kažeš. Ja nikad nisam imala taj problem. Ja sam i mami i tati sve govorila. I ja sam bila možda jedina u našem društvu kada sam počela da pušim, ja sam došla kod mojih i rekla, znate šta, ja od danas pušim. I onda su oni rekli, nema problema. I tata mi je kupio recimo prvu paklu cigara. U nadi da kao kad mi da nešto da će to da me prođe. Ali seća se mama je bila protiv, recimo ona rekla pa zašto pušiš, onda je on rekao pa kako pitaš zašto puši, pa ti pušiš i ona puši, a recimo tata ne puši. Tako da sam ja generalno sve njima govorila od toga da kad se zaljubim ja kažem, znate šta, ja sam se zaljubila, ajde sad da sednete da upoznate mog dečka, što im kao nikad nije bilo nešto preterano važno, ali mi je bilo važno što su uvek znali gde sam i to mislim da je taj moment poverenja između deteta i roditelja najvažnija stvar. Dakle, napravila sam problem, da, veliki je problem ili mali je problem, nije bitno, ali ajde zajedno da ga rešimo. I tako da su moji roditelji, moj tata sa mnom rešavao neke probleme koje, recimo, sa drugim mojim drugaricama roditelji nisu rešavali. Mi smo rasli u ono vreme 90-ih, nisu to bile naivne godine. Mi smo živeli na Vračaru i kao znalo se da ti ne smeš da pređeš drugu stranu bulevara da odeš na Zvezdaru, gde ja danas živim, recimo, zato što taj kraj prosto nije bio bezbedan kraj da ideš sad sam kao da se šetaš. A onda smo svi mi tada želeli da imamo ili Reebok one ili Nike patike, pa sad ne da Bože da u tim patikama ti pređeš tamo u taj kraj. Nećeš ih imati geto. Do kraja godine. Da. Nećeš ih imati do kraja dana, pardon. Pa da, tako da sam ja uvek stvarno sa roditeljima imala i dan danas imam divan odnos sa njima i mislim to je nešto što bih ja volela, ja bih zaista volela takav odnos kakav ja imam sa roditeljima da napravim sa svojim detetom. A to sad nema mnogo veze sa tobom, pretpostavljam da su oni ta vrsta bliskosti, pretpostavljam da su oni u tebi u to napravili da ti imaš taj osjećaj da možeš sve da im govoriš, prosto su se tako vaspitali i takav odnos imali oni sami s tobom. Pa znaš šta, ja mislim da, i ja često pričam sa mojom mamom, mislim da mi kao osobe, i ne samo kao roditelji, čak i kao prijatelji, pravimo velike greške. Dakle, ti tražiš od nekog da bude iskren. I kad taj neko ko je iskren dođe pred tebe i kaže ti u lice to iskreno, ti se naljutiš. Pa da, pa nećeš da pričaš sa njim, pričaš o njemu sve najgore. E sad, taj moment da ti tu istinu podneseš na pravi način, kakva god ona bila,
taj moment ti negde i gradi tvoj odnos sa osobom preko puta tebe. A misliš li da to može samo odnos roditelji i deca ili to može i sada kasnije? Mislim da to može i kasnije, ali to progutati te neke stvari sa svojim detetom, to su moji roditelji znali da uradi. Ja sam mislila da je to njima nevažno, onda sam kasnije saznala da su njih dvoje noćima sedeli i pričali. Koliko god se njih dvoje ne slagali nekako u nekim njihovim temama, problemi na poslu, ne znam, šta, gde hoće jedno da putuje, gde hoće drugo da putuje, oko mene su uvek imali zajednički stav i donosili zajedno odluke i isto mislili. Ali sve se to činilo da je tako nekako kao život teče. Mislim, i to je mnogo važno, da ne osuđujemo jedni druge, da ne osuđuješ ni partnera, da ne osuđuješ ni dete, da ne osuđuješ ni prijatelja, nego da ideš da izvučeš iz toga najbolje, a to ti je negde sa detetom pogotovo mnogo važno, zato što znaš, moraš da znaš gde ti je dete i šta radi. Tako, i da prepoznaš taj trenutak kad ćeš šta da uradiš u vezi sa njim. Dobro, rekli smo na početku razgovora da si i u tokom osnovne i srednje škole bila zaista odličan đak. Dobar đak, da si trenirala sport, da si onako, kad bi te neki drugi roditelj pogledao, rekao, Jovana je dete za primer. Što nisi kao Jovana? Verovatno su tvoje drugarice upoređivali s tobom. Pa bilo je toga, da, bilo je toga, ali znaš, sećam se jedne super večere koju su napravili moji roditelji za njihove prijatelje, kada sam ja završila osnovnu školu kao Vukovac i kao đak generacije. Tada je u to vreme bilo, mislim, bilo je nekoliko nas koji smo bili đaci generacije, nisam bila sama. I onda su ti prijatelji naši došli, mislim, to su sve bili ljudi fakultetski obrazovani, intelektualci, prosto tako je bilo okruženje naše porodice i onda su oni pitali mog tatu, pa dobro, si zadovoljan? Mislim, ćerka ti je super, baš ovo veliki uspeh. Kaže, Vukovac. A on kaže, jeste, kaže, ali uvijek to može bolje. Znaš, tako da, eto, kao jeste, s jedne strane, verovatno su neki roditelji govorili svoje deci, eto, kao što nisi kao ona, tata je govorio, ajde da se opuštaš, može to uvijek mnogo bolje, znaš. Što je sjajan pokretač za dalje. A jel ti bilo važnije da tata bude taj koji će reći bravo ili mama? Pa bilo mi je važno da mi oboje kažu bravo, ali mi to nije bio imperativ. Meni je, i to uopšte ne znam, sad razmišljam da li sam tako uvek razmišljala ili možda danas mislim da sam tako razmišljala, čini mi se da mi je uvek bilo važno sama sebe kako ću da ocenim. I u sportu mi je to bilo bitno i negde ja sam taj tip koji, kao ja volim timski da igram, tako i danas na poslu, volim timski da igram, ali ako je moguće da tu budem prva među jednakima, znaš, i to možda, mislim, to može da objasni mene količnost, ta rečenica, ali je tako bilo, recimo, i u sportu sam to volela, volela sam kao, pa je volela sam i u školi, to mi je bilo važno, nisam ja učila zato što sam ja, ne znam šta, htela da kao dođem kući pa da me pohvale mama i tata, nego sam ja htjela u školi da moja fotografija bude okačena, da sam ja đak generacije. To mi je bilo važno. Mislim, zato to sam gledala godinama i kao, mislim se, jednog dana će ovde i moja fotografija visiti, znaš. A dok si odrastala uz sport, uz muziku koju si slušala i način na koji si živela, koliko te je negde zanimalo novinarstvo? Nima. Jesi li nekad pomislila, možda ću si, želim da se jednog dana bavim tim? Nikada, ne, stvarno nikada. Meni je teča novina, radio i ilustrovan, je bio glavni urednik i to meni nikad nije bilo, ništa mi nije delovalo privlačno to pisano novinarstvo. A što se tiče televizijskog novinarstva, to mi tek nije bilo uopšte na pameti. Nikad se nije pričala o tome, ali u stvari šta se desilo, ja sam tad pisala ekonomiju, to je krenulo malo onako traljavo. I onda mi je mama rekla, znaš šta, moraš da počneš da radiš, ajde prijavi se ti da ima neki, kaže, konkurs na BK televiziji Nova lica, studiraš ekonomiju, tamo možeš da se zaposliš u marketingu, oni su objavili konkurs za marketing, za PR, za televiziju i više se rešćem finansije i kaže ti lepo se prijaviš tamo i to govorimo, izvini što te prekidam, to je negde 2000-ita. To je 99. Da, bombardovanje, jesu. I ja kažem, pa hoću što da se ne prijavim, ajde, tamo kao studiram ekonomiju, možda će mi postati to interesantnije ako budem radila negde. I tako krene, ja se prijavim na konkurs, onda su me ubrzo i primili. Sećam se da je bilo neka gomila ljudi, ja sam primljena u tih prvih 300, pa tu su bile neke lepotice. A ja sam došla bez šminke, jer ja kao idem da radim u marketingu. I onda smo ulazili svi jedan po jedan u salu, tad je sedao, u toj mojoj sali je sedao Zoran Baranac i Bojana
Lilić. Lilić, da, danas, odnosno nekad je bila Odavić što radi na Pinku. I sjećam se da su njih dvoje bili kao oni nešto s nama porazgovaraju, kao kako si, kako se zoveš, ja sad odem, misli se šta se desilo. Niko me ništa nije pitao o marketingu. I onda je prošlo neko vreme i onda smo dobili poziv. Nas 20-ak je, mislim, da je bilo u toj generaciji da dođemo i da počnemo da radimo to. Tako da je stvarno to bilo onako poprilično spontano. Da, bilo je spontano i ti si nekako odmah dobila i neku autorsku emisiju koja se bavi nekako, nego zaista gledanu tada i ticala se filma. Jeste, jeste. Vrlo brzo. U stvari šta se tu desilo? Ja sam, pošto su meni, tetka mi radila u bazaru, a teče u Ilustrovino. I onda sam ja kad tokom dana ne znam šta ću, ja odem kod tetke na ručak. Oni su imali super onu menzu njihovu. I ja sedim sa tetkom jedan dan i izlazim iz politike i neki čovek me sretne. To je bilo sad u tom među prostoru tih 300 kad smo se snimali do momenta kad su me pozvali. Neki čovek me sreo i rekao, ja pa izvini kako se zoveš, pa bi ti radila na televiziji. I ja kažem, ovo je sad neka šala, ovde se prijavila, sam me ovaj zove. Ja kažem, na kojoj televiziji? Pa ko na televiziji politika. I onda sam ja otišla tamo. Onako su svi bili ozbiljni, znaš, kao jedna državna firma. Onda je krenuo da radi sa mnom čovek koji je radio tamo, pa je krenuo da radi sa mnom čitanje, da? I sada te ne davim. Uglavnom je on meni rekao da imam govornu manu i da ja ne mogu da radim na televiziji, da ne znam da kažem š, ni ž. I tako ja sam bila iznenađena. I to se završilo vrlo brzo, posle jedno mesec dana. Ja sam išla par puta kod njega, uradila jedno probno snimanje, oni nisu bili zadovoljni i onda tu se već pojavila BK televizija i onda me pozvao pokojni Tijanić i rekao, ja sam čuo da su vas zvali na politiku. Ja kažem, pa mislim, pogrešno ste čuli. On kaže, ne, ne, čuo sam da ako ja sad ne potpišem ugovor sa vama, da ćete vi potpisati sa politikom. Ja kao, bože, nisam ni počela, a već imam dve opcije. Dobro, ali ti si znala ko je Tijanić i bilo ti apsolutno jasno koliko je on... Pa ne, ne, kako nisam. Oko je važan. I onda sam ja naravno na BK ostala, odnosno počela, jer smo mi 6 meseci imali te pripreme, baš onako dosta ljudi je radilo sa nama, sa tom celom generacijom, od tih 20 je ostalo 10-oro. I u to vreme je Sandra Šuša išla na porodiljsko bolovanje. Ja sam radila već u informativi kao ko-novinar, jer smo uvek išli sa nekim na teren. Kada je baš nešto lako i jednostavno, onda vas puste da idete sami da to odradite. I onda je ona išla na porodiljsko i meni je Tijanić ponudio da samo vodim emisiju, a uređivaće je neko drugi. I vremeno, pošto ja volim film, ali ne smatram sebe nikakvim poznavaocem vrhunskim, niti može neko da bude vrhunski poznavalac, ja sam tada imala 19 godina. Međutim, želela sam to i nekako malo po malo i u roku od godinu dana, možda čak i manje, sam ja preuzela tu emisiju i radila je sama 2-3 godine na BK televiziji. I to je bilo zaista gledano. I lepo mi je kad danas čujem da neko kaže što je bila lepa ona emisija o filmu. To mi je baš lepo. I zaista je bila lepa i televizija je bila lepa i sve što je... Nekako je BK televizija tada bila prva televizija koja je ličila na svet, na prilozi, svetlo čuveno na BK televiziji, vaše emisije, sve, nekako se sve čekalo, čekao se Dnevnik, čekala se tvoja emisija, čekala se, uvek se nešto čekalo da se gleda na BK televiziji. BK televizija je bila lepa, baš je bila, lepa je bila, a nije bila u to vreme nešto politika značajne, iako je to bilo vreme tih petooktobarske revolucije i tih velikih promjena. Ja sam u stvari došla na BK u novembru 2000-te. A je li ti negde pravila odgovornost kada ti čuješ da kada se nešto objavi na BK televiziji ili kada se emituje, da je to nešto što je dobro? Pa nisam je imala svest o tome, ne? Nisam, ne, ne. Stvarno nisam. I nekako, ja sam se vrlo brzo, baš samo za film, uhvatila i onda sam ja radila i za informativnu redakciju te filmske priče, priloge koji se tiču isključivo kinematografije. Ja sam se isključila iz toga šta je, kako ti kažem, bitna informacija. Bitna informacija, informacija koja se prenosi, se uvijek vezuje negde za društvo, politiku, neke socijalne teme. A ovo je bilo u tom filmskom svetu. Ali opet i tvoja emisija je bila jako značajna i važna za ljude koji se bave i uopšte za nas lajke koji smo gledali. Ja sam uživala da je gledam. Da, ja nisam imala taj, mislim, nikad nisam imala taj utisak. Ja sam radila tada bukvalno po ceo dan. Mi smo ceo dan bili na televiziji, dođemo na televiziju u 8 ujutru i odemo sa televizije u 11, u ponoć.
Mislim, baš smo živali zajedno, ta ekipa, ta generacija na početku. Prosto ko je želeo da radi, imao je prostora da napravi šta je hteo. I onda ja nisam se ja mnogo tada ni kretala. Ono, ako izađemo, a izlazili jesmo, izađemo uveče, ne znam, odemo kući, spremimo se, izađemo uveče, pa kao, znaš, spavamo 2-3 sata i ideš ponovo na posao. Sve je bilo, sve je lako kad imaš 20 godina. Sve je bilo lako, jeste, da. I odluke koje donosiš su lake. Je li to pokazatelj da uz znanje i talenat koji neosporno si imala, da je težak rad, radila si po ceo dan, zapravo rezultat, recept za sve? Pa to je jedino važno. Ja mislim da je najvažnije da si u životu vredan, ali... Znaš, ne da si vredan kao dođeš na posao i sediš 12 sati na poslu. To ne spada pod to. Nego da si zaista vredan, da imaš koristan rad ono par sati dnevno, više od 5 sati dnevno. I ja sam i na RTS došla po... E, čekaj, stani, moram nešto da te pitam. Ta tvoja novinarska karijera, voditeljska je zaista počela sjajno na BK. Tijanić je bio taj koji je rekao ti ćeš da radiš. Kakvi su, pošto je nama Tijanić ima, kogod se ikada bavio novinarstvo na bilo koji način, pisano elektronski, on je negde tu uvek to nešto. Pa kako nije, da. I ne možeš da ga ne poštuješ, bez obzira na razne priče. Možeš da ga ne voliš, on je bio tako prejak čovek, da, ali ne možeš njegovo znanje i to sve što zna, da. Kakvi su ti tvoji, a znala si ko je on i koliko je veliki u tom svetu novinarstva, kakvi su ti tvoje prva iskustva s njim? On je ušao na prvi sastanak, sećam se, pošto moj tečan je ga odlično poznavao. I onda je ušao na prvi sastanak i rekao, ovako svima nama, rekao da vam kažem, ja znam da sigurno ovde svako od vas zna nekog mog prijatelja, bližeg, daljeg. Jedan bude li me pozvao, letite. Mi kao svi, on kaže, ne, ne. Ako me pozove, recimo, tata tvoj, pa pokaže, rekože da znaš da ćeš odleteti. Znači, nema protekcije. I naravno, mi smo svi mislili, ba kao, ja sad razmišljam, ali da ja kažem, malo da... Da li da kažem teče? Pa da, ali malo da me pogura. Međutim, sutradan je bio sastanak i ušao je i jednom momku je rekao, kako ti je, ne znam, više se ne sjećam, tata, stric, ujak, vamo tamo. I on kao, pa dobro, on kaže, pa zvao me, on kaže, pa znam, on kaže, pa rekao sam da me ne zove, kaže, izađe napolje, pozdravi ih i zdravo, doviđenje. I to je bio pokazatelj kako on radi. On je bio vrlo surov, on je umeo da vas dovede do potpunog ludila, da počnete da sumnjate sami u sebe. Ali je bio toliko precizan u izdavanju instrukcija, toliko briljantan u idejama, u objašnjenjima. To je potpuno bilo neverovatno koliko je znao da čoveka ohrabri, da mu pruži šansu, toliko je znao da ga... onako, zgasi kao pikavac. I to je njegova veličina je bila što je on čovek koji je, zašto je pravio najbolje televizije. On je čovek koji je znao da prenese svoje ogromno znanje. I nije se štedeo u tome, stvarno je... A znao je da niko neće biti bolje od njega. Naravno. Mi sve smo probali i sve provali da samo jedan dan nadanja su izbledela od čekanja. Toliko puta sam zamišljao kako me ovaj nekud odneo, nekaj daleko u zaborav, še mi ništa ne značiš. Why my guitar? Yeah.
nađem te znam. Zlato, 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 lepa i svema. Zvala li Vanja, da li je tajna, kako se kato šatila. Kad ti se kato, zlato je zlato, gleda je senka, lepa i slepa. Zvala li Vanja, da li je tajna, kako se kato platilo zlato. Ho, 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 ho. E sad, kako je došlo do čuvenog prelaska sa BK na RTS, odnosno do tvog angažmana u jutarnji program koji je postao stvarno ozbiljan brend? Jutarnji program se više ne meri po tome da li je jutarnji program, nego da li ga vodite Srđan i ti. I to uopšte nisam servilna, mislim, to je prava pravcata istina i to svi znaju. Pa, znaš šta se desilo? U stvari, ja sam bila na BK i ja sam dobila otkaz na BK. Što? Duga priča. Baš druga priča. Dobro, nema veze. Mislim, nije nikakva tajna. Dobila sam otkaz zato što u to vreme direktorka i glavna urednica nije smatrala da ja treba tu da budem. Kao ona iz početka priče, ne znaš da kažeš š i ž. Pa da, meni su emisiju sveli na tu filmsku emisiju, su mi sveli sa sat vremena na pola sata, pa na 20 minuta i na kraju su mi sveli emisiju na 5 minuta i valjda, ne znam, trebalo je, ali ja ni tad nisam valjda dala otkaz, valjda je trebalo sama da ga dam. Uglavnom, ja sam dobila otkaz i posle toga sam bila 6 meseci bez posla. I čak u tih 6 meseci sam napravila neka probna snimanja za neke privatne produkcije, neke kvizove, u što se duboko se nadam da to nigde ne postoji u nekoj arhivi. Jer to je bilo toliko strašno. Ja sam izgubila potpuno sigurnost u svoje sposobnosti. I mislila sam da, ja nemam šta na televiziji da tražim više. Koliko ljudi, u stvari, to je samo pokazatelj koliko ljudi mogu da budu zli. Tako, ti neki kada su u trenutku na nekim mestima i... Pa radiš u privatnoj, da, ali radiš u privatnoj produkciji. Nema tu, u privatnim produkcijama nema tog direktora i šefa koji će sada tebe da uči, pa da te, kao što ima na televizijama. Znam, ali ako neko prepozna nešto u tebi, kao što, recimo... A treba mnogo da ulažiš da bi od nečega napravio... gotov proizvod. Mislim, to ipak samo može veliki sistem da ti pruši. Slažem se, ali prosto nekako mi ljudi i odnos tih starijih urednika prema mlađima je uvek bio nekako loš. Pa ne znam što je to tako, ali me nervira. Znaš šta, i mene je nerviralo dok sad nisu došli neki mlađi. Pa onda shvatiš da kao, znaš, pružiš nekom šansu, onda ti taj neko kom si pružio šansu, znaš, kao izađu u novine i kaže, mislim, ona me maltretirala. Ja sam to doživjela od devojke koja je dobila priliku da radi za naš jutarnji program priloge. Ja nisam mogla da joj objasnim da treba da dolazi lepa, sređena, našminkana, sa isfeniranom i opranom kosom, jer to na našoj televiziji sve postoji, frizer i šminker, kako ne želiš kao žensko da izgledaš divno. I onda sam joj rekla, mislim, ja stvarno još jednom li te vidim sa prljavom kosom na terenu kao dežurnog reportera, nećeš raditi više sa mnom. I sledeće što se desilo, a pritom je imala punu podršku od nas, dobijala je priliku da radi priče koje ona htela da radi, mi smo joj davali priče i tako dalje, i onda sledeće što je bilo jeste njeno saopštenje da sam je maltretirala i da sam je vređala. Znaš, ko ću ti kažem, tako da... Ali to je već nevaspitanje. Ne, ne, ali vidi, ima i razloga, valjda to kad prođeš, kad napuniš 50 godina, prođeš 10 puta tako nešto, onda valjda i postaneš više na tu decu. Pa dobro, slažem se, nekako, opet kada imaš neko ko je nešto, mogo bi malo da ga odneguješ, ali nema veze. Pa možda, da. Uglavnom, ja sam, kažem ti, ja sam uradila 2 probna snimanja za neke kvizove, koji nikad nisu postali ništa popularni, i to sam uradila kad. Katastrofalno. Toliko pod tremom da ja nisam znala ni kako se zovem. Nisam mogla se predstavim. I onda sam shvatila da prosto nisam za ovaj posao i da ja treba sa tim da prestanem. Međutim, onda je usledio poziv kako se zove od RTS-a i od Tijanića i rekao mi, radit ćeš emisiju. Ja sam ušla na, to se sjećam, ušla sam u zgradu RTS-a, došla kod Tijanića, srela Natašu Miljković
I ona je rekla tada, jao, kao mnogo mi je drago što si došla, što ćemo da radimo. I ja kažem, pa kako da radimo, pa ne, mislim, ne verujem da će mene primiti. Znaš, ona kao, jao, ćuti i tako. I ovaj, međutim, ona me malo tu ohrabrila pre nego što sam ja ušla kod Dijanića i onda sam ja ušla, on je rekao, dobrodošla na RTS. I tako smo počeli. I onda mi je ponudio, rekao mi je, postoji jedan projekat koji je tradicionalan i projekat koji je možda jedan od najuspešnijih. Međutim, njemu se nije dopadalo kako je to tada izgledalo. Teško je raditi jutarnji program, pogotovo kada ga jedna ekipa radi 10-15 godina, onako se uljuljkaju, imaju rezultat, a nemaju ni mnogo želje, a malo im se svima ispava već i on je to želeo da promeni. I onda je rekao, ja sam teo ovo nekom drugom da dam, međutim, niko od mojih zvezda ovo neće. I onda kaže, ja te molim tebe i upoznaćeš čoveka koji je super, radio je, kaže, na 92-ci i vas dvoje da to samo mesec dana mi pomognete, naći ću ja za tih mesec dana nekoga ko će to da radi. I onda smo se upoznali, Srđan i ja. Jesi ti znala ko je Srđan? Pa znala sam ga s televizije. S televizije, a ovako se niste poznavali. Da, ovaj, nismo se poznavali. I onda smo ubrzo, posle jedno 20 dana, pravio se studio. Ja sam rekla Tijaniću, ja kažem, ali vi ne razumete, ja nikad u životu, ja sam jednu emisiju sam gostovala koja je bila uživo. Ja ne umem to da radim. On kaže meni, ma nisam ja tebe uopšte zvala da ti budeš pametna. Neko Srđan bude pametan, a ti samo budi lepa. Meni je strašno važno da ti kažeš dobro jutro i doviđenja. Ja se uvredim, ja kažem, kako je bezobrazan. Pa ću mu pokažem da ja znam mnogo više od toga. Da sam ja pametna. Ali to je on imao. Da, da, imao je... Da ti isprovocira da... Da, da, i da iz nekog ono najgoreg bezobrazluka izvuči iz tebe najbolje. Da. I onda se sećam da smo noć pre emitovanja prvog jutarnjeg programa našeg, mi smo sedeli kod njega u kancelariji. A njemu je to kao, mislim, on kaže, meni ovo stvarno nije važno, mislim, to je jutarnji program, kao šta, to što ništa. A u stvari to mu je bio adut. To mu je bilo najvažnije i sećam se kao juče, pio je viski, onda on nama kaže, hoćete vi, mi kao, kakav viski radimo ujutru. I kažem, stvarno, nemojte uopšte pogrešno me shvatite, mislim, ovo je tako nevažno. Mislim, to što ćete vi sutra uraditi ujutru, prvo niko neće da vidi. Ko radi ujutro? Ko ustaje ujutro da gleda vas od šest? I mi kao, ja se mislim, pa upravo je čovjek, to sigurno niko ne gleda. Čak i mama mene zvala i rekla, Bože, od svega na televizijama ti ćeš da radiš jutarnji program, pa to niko ne gleda. O tati već da ne pričam. Oni to nikad nisu upalili. Mi to stvarno nikad u kući nismo upalili. I sad kao, ako gledaš po sebi, ti misliš da to niko ne gleda. E, i onda sutradan je zvao da nam čestita, da nam se zahvali, da kaže da smo bili fantastični, što naravno nije bilo tako, ali bilo je važno da je negde on bio zadovoljan. I isto tako sjeća se da je moja mama dobila na fakultetu pregršt čestitki. Nema osobe koja nije ušla u kancelariju da kaže da je mene gledala. I tako je krenulo, posle mjesec dana, prećutnim nekim dogovorom smo mi nastavili da radimo i tako da smo mi radili jedno dve godine, pet dana nedeljno jutarnji program. Tu stvarno nema života, to je baš teško, ali šta hoću da kažem, vraćamo se ono od malo pre, u stvari samo uspeš ako si dovoljno vredan, jer Srđan je u to vreme bio urednik Beogradske hronike, ja sam mu bila desna ruka, mi smo sedeli Beogradskog programa, a u okviru Beogradskog programa je jutarnji i Beogradska hronika. Dakle, mi smo sedeli na toj televiziji stalno. 15 sati. Pa da, em radili ujutru, em on bio urednik, sedeli tamo, mislim, to je veliki posao bio, ali smo ga radili onako srećni, zadovoljni. Vas dvoje ste se nekako kao da ste izgubljeni brat i sestra. Jeste, nekako ste bukvalno. Se zavoleli od prvog ali dana. Ali odmah, da, od prvog dana. I baš smo se zavoleli kao brat i, sestra. To je prosto neverovatno kako... I on je 10 godina stariji od mene. Što od prvog dana nije bilo važno ni meni, ni njemu. Dakle, on je neko koji je ipak imao veliku novinarsku karijeru iza sebe u momentu kada je došao na BK. Ne na BK, nego na RTS. Ali ja sam bila na BK dve, tri godine, koliko? Da, tri godine, ali nisam sad bila ja poznata. Dakle, ja sam ipak od RTS-a... Dobro, jeste, ali si ostavila traga. Nisi ti tamo samo postojala i nije ništa ostalo iza tebe. Jeste, stvarno. Da.
ali ipak je RTS mesto na kojem smo nas dvoje napravili karijere. I na kojoj si dobila ime i prezime ozbiljno. Pa jeste, jeste, da. I jutarnji program više nije bio jutarnji program, nego je bilo Srđan i Jovana i kod Jovane i Srđane i sutra gledamo Srđana i Jovana i to je tako i nastalo. Tada je Tijanić, kada je došao na RTS, rekao je jednu veliku istinu za koju ja danas smatram da je nekako vodilja svih televizija. On je rekao, RTS je potpuno depersonalizovan. Ja moram da napravim to da ova televizija se pamti po ljudima. I to se sjećam da je čak i na BK meni rekao, posle nekoliko emisija, on mi kaže, a ti prepoznaju na ulici? Ja kažem, da. Pa kaže, šta ti kažu? Ja kažem, pa kažem, je, ona radi na televiziji. On kaže, pa šta ti još kažu? Ja kažem, pa kažu, jo, što je simpatična ona mala s televizije. On kaže, ti rekao neko, gde si Jovana? Ja kažem, pa nije mi rekao. On kaže, dok ti niko ime ne izgovara, niko ne zna ko si. Bićeš dobra na televiziji samo kad ljudi budu govorili ne, eno je ona s televizije, nego eno je Jovana. Da. I zaista je to moment kada vi shvatite da počinjete nešto da značite u ovom poslu, kada vam se ljudi obraćaju imenom. Pa da. Jeste. A kad si, apsolutno istina, ne. A kad si shvatila koliko si u stvari uticajna u svom poslu, odnosno koliko ste Srđan i ti zajedno uticajni radeći taj jutarnji program, kada je došao neko da bude gost, ili kada ste učinili nešto svojim prilogom, emisijom, ili kad si shvatila koliko je vaša moć zapravo i moć televizije, odnosno onoga što ti radiš? Ja moram priznati da ja tu moć baš ne osjećam ni dan danas. Ne zato što sam ja sad, što nisam skromna uopšte, a sad ću ti objasniti zašto. Dok smo bili na RTS-u, bilo je, mislim, ovde u Srbiji uvek političko vreme, nevreme. E, tako je bilo i na RTS-u. To vreme, bio je Koštunica na vlasti, Tijanić je držao sve pod kontrolom i mi smo bili potpuno zaštićeni od bilo kakvih pritisaka, ali i od bilo kakvih pohvala. Tako da mi suštinski naš rezultat i naš uspeh nismo mogli mnogo da merimo kroz neki spoljašnji uticaj. Mogli smo da merimo kroz rejtinge. Mi smo, dakle, od jutarnjeg programa koji je u to, RTS-ov jutarnji program je bio neprikosnoven kada smo mi došli. On je, dakle, imao negde oko 35, 7, 40% šera. Mi smo godinama uspeli da ga podignemo, što je bio veliki značaj i veliki uspeh. Mi smo otišli sa RTS-a kada je ostavili RTS-ov jutarnji program na 60% šera. Što je fenomenalno. Mislim, to se u Srbiji redko, neće više neće dešavati. Jeste. Pa, pre vašeg dolaska ja sam jutarnji gledala tako da vidim vremensku prognozu, koliko je sati i koja je temperatura. Pa eto, to je bilo to. Pa otkad ste vi, radite jutarnji program na RTS-u, sada na Pinku, ja jutarnji program zaista gledam. Jer mi je nekako... Pa, ja mislim da je... Pitaću te to, novinarski me jako zanima, jer jel praviš jutarnji program, odnosno vas dvoje, jeste li ga pravili tako ono što biste vi voljeli da gledate i čujete, ili imate kolegijum pa napravite retrospektivu pa cele nedelje? Na RTS-u je to bilo drugačije. Na RTS-u je to bila velika redakcija, dakle uredništvo... I mnogo lakše. Da, bilo je nekoliko urednika, svako imao svoj dan, pravio prosto svoj jutarnji program, konsultovao se kasnije sa nama ili mi davali neke teme koje smo mi želeli. Dakle, imali smo Srđan i ja, pogotovo Srđan, mislim, tu vrstu uredničke slobode da smo mogli da stavimo šta god želimo, ali prosto mislim da jednu prvi godinu dana urednički nismo se mnogo petljali. E, onda smo počeli i shvatili da to ipak malo jeste staromodno u tom obliku u kojem jeste i onda smo počeli da radimo ajde da zovemo nekoga ko bi nas interesovao. Dakle, ajde da sedne preko puta nas neko ko ne priča o nekim dosadnim temama i ajde da sklonimo više pijacu sa programa jednom nedeljno. Ajde više da sklonimo te socijalne priče, sve nam je skupo, sve nam je problem, ništa ne valja, niko ne valja. Dakle, ja stvarno mislim da televizija i širi negde to stanje, odnosno i podgreva to stanje nacije. Dakle, ako nam baš ništa ne valja, ja sam za to da mi ukazujemo na probleme i da kažemo, dakle, zašto je to tako? Ali ne kao ništa ne valja, nego zašto je to tako i zašto nije ovako? Dakle, mi možda mislimo da bi trebalo drugačije. I da ponudiš neko rešenje na kraju kraja. I da ponudiš neko rešenje, da. Tako da smo mi, recimo, kad smo prešli na Pink, mi smo prešli na Pink posle 5,5 godina rada na RTS-u i dosta smo mi izmenili jutarnji program.
potpuno smo, uveli smo neke nove celine. Iako se to možda za običnog gledalca, ti bi znala naravno, ali običan gledalac ne zna šta je to celina koju si ti njemu ubacila od pola osam do 15 do 8. Šta si ti to promenio od posle dnevnika jutarnjeg programa pa do 9, do koliko traje taj program? Znaš, segmentiran je jutarnji program svaki. Svaki program koji je segmentiran je dobar, ako nije emisija ovako jedan na jedan. E, onda smo prešli na Pink i na Pinku smo napravili program tako da to suštinski nije jutarnji program, se mi razumemo. Dakle, to je jedna autorska emisija. Znaš, mene stalno pitaju kao, kada ćeš da imaš autorsku emisiju? Meni autorska emisija ne treba. Meni možda treba neki malo bolji termin, kao da ne moram da ustajem. Ali... U smislu, zbog tebe da olakšaš, inače termin je... Termin je dobar kao termin. Zakucano što tiče rejtinga i šera. Mi pravimo sada autorsku emisiju. I to ozbiljno. Da, i to stvarno lepu autorsku emisiju od suštinski od 7 do 11, a ono što mi volimo da radimo je od 8 do 10. Čekaj, a ono što je meni, što ste Srđani ti ulili kao nešto što ima nade za nas u ovoj zemlji, ko dobro radi svoj posao, je taj čuveni transfer sa RTS-a na Pink. To je bilo kao kad fudbaleri prelaze iz jednog velikog kluba u drugi. I o tome se onako se prilično potreslo. Sad ne želim da zabadam nos u smislu da sad tračarim, da ti postavljam pitanja kako je to bilo, šta je to bilo, nego koliko ste Srđani ti... Ipak je to bio veliki korak. Da, to je bio ogromeno. To je bilo, tu odluku doneti je trebalo ovoliko srce. Pa ne, za takvu neku odluku ti treba odlična ponuda. Mislim da, znaš, u poslu pojave se emocije koje su u poslu nepotrebne. Vežeš se tamo gde je vezivanje potpuno nepotrebno. Dakle, prava istina je sledeća. Nismo mi napustili jutarnji program, nego je Tijanić nas skinuo sa jutarnjeg programa. Dakle, u istom danu je skinuo i Srđana i mene bez ikakvog objašnjenja, uz obrazloženje, znaš, šutnem te u vis pa u dalj, kao, skidam vas zato da bi vam dao novu emisiju. I, naravno, poznajući njega, znali smo da se nešto desilo. Godinama kasnije nismo saznali šta se desilo, tek posle njegove smrti, nažalost. Ali čak i on je, recimo, jednom prilikom rekao da... Napravio sam grešku tada. Ali, uglavnom, skinuo nas je i mi smo posle dan dobili poziv od Mitrovića. I došli smo na sastanak, onako više iz radoznalosti nego iz neke želje da mi sa RTS-a odemo. Jer, ipak, koliko god smo i svi moderni, ipak, znaš, živimo u Srbiji, kao, ej, na RTS-u smo, mislim, stvarno možemo u penziju odavde. Znaš što bismo otišli? I teško je prevazići to u smislu biti bolji i gledaniji i odreti sve. Šta ćeš sad? Da. I zašto izlaziš slobodno na tržište kad si ovde u sistemu koji je uljuljkan? Mislim, nema ti ničeg boljeg. Uglavnom, on je nas pozvao i onda smo mi rekli, pa dobro, ako nam ponudi ovoliko, mi ćemo pređemo, ako nam ponudi ovoliko, mi ćemo da razmislimo, mislim, ali ispod ovoga... Ne idemo. Ne idemo, da. I onda stvarno nam je dao nam je ponudu tako da smo mi, pošto smo se dogovorili da ćemo reći do sutra popodne. Pristali ste odmah, priznaj. Ali odmah smo pristali, da. Dao nam je takvu ponudu da smo nazvali, rekli, evo sad ćemo samo se vratimo, idemo do toaleta, otišli smo do toaleta i onda smo onako usput se razgovarali jedan sa drugim. Kaže, Srđan, bi bilo sramota da mi sad odemo i kažemo da. Ja kažemo, kakva sramota, ne bi bilo sramota, da se ne predomisli čovjek. Tako da smo se mi stvarno odmah dogovorili i prešli. Eto, mislim, Tijanić je naravno odmah za to znao, njih dvojica su se čuli i dogovorili. I ispostavilo se da niste pogrešili. Da ti kažem nešto. Ni Željko, ni vi. Mislim, stvarno... Pa niko tu nije pogrešio. Niko, apsolutno. Svi su bili na dobitku. Da, ni Tijanić čak nije pogrešio. Tijanić je osvežio jutarnji program u to vreme. Radile su ga posle Maja i Nataša koje su bile odlične. Dakle, mislim da su tu stvarno svi bili na dobitku. A najviše je bio na dobitku jutarnji termin. Zašto? Zato što je to postao termin koji svi žele. U momentu kada se svi bore za neku večernju emisiju u svim zemljama, u Srbiji se svi bore za jutarnju emisiju i za jutarnji termin. I mislim da je na dobitku tu naša profesija. Zaista mislim da je to dobra stvar. I mi smo napravili nešto što je bilo nezamislivo. Od toga da kad su nas zvali... Da niko ne gleda? Pa da niko neće to da radi, do toga da danas verujem da malo bi postojalo naših kolega koji ne bi želeli
Mislim da bi svi bi želeli. Da, koji ne bi želeli to da rade, znaš. Svi bi želeli. I to je jako teško i raditi. Kako izgleda raditi jutarnji program? U smislu da ti moraš biti takva, lepa, nasmejana i pametna, informisana i znati sve što se dogodilo noćas od tri do prekjuče, nakjuče. I ja sam se probudila i ne znam gde sam i pijem kafu i to sve želim da čujem od tebe. A tebi, mislim, ti si samo čovek. Pa da, ali nije, vidiš, ja potpuno, aj ovako da obrnemo. Ti radiš emisiju nedeljom popodne. Pa znaš šta ja radim nedeljom popodne? Sedim kod kuće sa svojom porodicom, malo zaspim, malo gledam film, malo opet zaspim. Dakle, meni je taj termin potpuno nepojmljiv za rad. Ko što je tebi ovo nepojmljivo? Dakle, sve je stvar toga na što se nabaždariš. Ja sam nabaždarena na termin rada taj. Ali da li bi mogla radim uveče? Pa mogla bi, sigurno. Svataš prosto kako sebi odrediš vreme. Da li bi, ne bi, kad bi radila jutarnji program, evo sve ću ti kažem, ne bi jela slanu uveče, jer ako jedeš slanu ne možeš ujutro da ustaneš normalan. Trudila bi se da apsolutno nema ni čaše vina uveče. I to je to. Nije bitno uopšte koliko spavaš. A što se tiče... Kad ustaješ? Pa ja ustajem negde oko 5, pola 6. Jel piješ kod kuće kafu ili sedaš u kola, ideš na televiziju i tamo se sređuješ, feniraš, piješ kafu? Sve tamo radim, da. I znaš zašto? Zato što ti moraš da... Ti ako sedneš kod kuće da piješ kafu, ti se još više se... Znaš, piješ kafu, šta radiš, upališ TV? Mislim, tad nema ništa na TV, znaš. I onda... To ni na šta ne liči. Moraš da se, znaš, probudiš, ja se probudim i onda se odmah ubacim u... I da se ubaciš u brzinu, da. Brzinu i počne ti radi mozak, znaš. A kad završite jutarnji, koji je onako adrenalinski prilično, jer sve vreme se nešto dešava... Pa jes, ja samo mislim da kao ja nemam taj adrenalin, a u stvari onda shvatim da recimo kada nekad ustanem u 6 jer treba da putujem negde i kada ustanem u 6 da radim jutarnji program, ili nije bitno u 5, 6, nije važno, ja onda shvatim da se potpuno drugačije osjećam u 2 popodne kada recimo putujem negde, a ustala sam zbog ranog leta, ili kad radim emisiju. Mnogo te istroši. Pa da, jesi, kad završite, jel imate neki ritual, Srđani, ti da odete da doručkujete ili... Pa mi doručkujemo dok traje dnevnik. Ili pravite odmah kolegijum za sutradan? Pa odmah mi za sutradan, da. Jesi li umorna tada? Jesi li mrtvo? Jesi kao isceđen limun posle emisije? Pa nekad da, nekad ne. Stvarno i zavisi... Zavisi kakav ti je dan bio, znaš, pošto je neki sagovornici koji te baš nerviraju, znaš, i koji te uzmu ti energiju, kao i misliš se, ba nećeš mi više ući u studiju. To je ogromna odgovornost, znaš, tebi tu ujutru dođe i premijer, dođe ti, ne znam, i ambasador, dođe ti i lekar, dođe i advokat, dođe i neko ko priča o vanzemaljcima, ali apsolutno dođe svako i vi od svakog tog nekog priloga, to se posle prepričava, da li kroz medije ili kroz vesti. Pa dobro, jeste odgovornost. Mislim, svaka izgovorena reč javno je odgovornost. Pogotovo u ovo vreme danas kada imaš YouTube i kada i ako ti nije gledana emisija, a neko malo želi da ti napakosti, može da ti izvuče nešto. Svako od nas je imao lapsuse, svako od nas je imao reči, rečenice koje nije želeo da izgovori. Tako da u tom smislu svi mi imamo podjednaku odgovornost. E sad, ovde je razlika što smo mi stvarno, malo smo onako ko na traci. Mnogo veliki broj gostiju je svakog jutra, mnogo veliki je broj tema, različitih tema, to smo Srđan i ja sami sebi tako napakovali, ne znam ja iz kog razloga, ali mislim da je to jedan pozitivan umor. Znaš, to je nešto što je moj život i to je nešto što ja volim. Ja sam, koliko god bilo to čudno, znaš, baš kad sam prestala da radim na RTS-u, sećam se onda su u ta 2-3 dana dolazili kod mene i Željko i ja smo se tada zabavljali, dolazili su kod nas ljudi i govorili, e, sad autorsku emisiju, sad večernji termin, ja kao, ma da, pa to je to, ko će više raditi jutarnji program, a on je prvi koji mi je rekao i jedini u to vreme, ti si dnevno lice, ti moraš da radiš dnevni program, ti moraš da nastaviš to da radiš jer to si ti. I stvarno me onako zamislio, ja nisam uopšte bila ni svesna toga, niti sam mislila da kao ću ikad više raditi jutarnji program, ali ja to volim, znaš, ja volim i shvatila sam, ja i kad imam 2 meseca odmora, znaš,
ja volim moj odmor, ali ja volim da se vratim na posao. Dobro, to se stvarno vidi. Volim, stvarno se vidi na način na koji radite oboje i koliko je to i profesionalno i pristup poslu, apsolutno se stvarno vidi. I znaš po čemu ja vidim? Kada gledam kao gledalac običan, kad Srđani ti ne radite, čast svim kolegama naravno, svako radi najbolje, ali ja uvek mislim da taj neko ko vas menja pokušava vas da imitira, znaš. Ili možda ne imitira vas, nego ste vi postavili tako stvari, pa oni samo idu po tom šablonu, ne znam. Da, dobro, ima toga da smo mi postavili tu tako stvari, pa da oni idu po šablonu, to da, ali malo smo, mi smo svi malo zločkasti, znaš, koliko god smo dobri ljudi. Imamo mi svi tu notu da kažemo, ma kao sad, nisu oni ko što su Srđan i Jovana, znaš. Mnogo teško prihvatamo promene. A to smo i Srđan i ja doživjeli kad smo počeli da radimo na RTS-u. Da, ja recimo volim mlade kolege i volim da ih vidim, ali nekako uvek me to zatekne, zato što ja, meni je jutarnji ušao u ritual i ja sad tačno znam šta me zanima, šta me ne zanima i ja želim to da čujem. I sve što mi izlazi iz tog nekog koloseka, mene već iritira ujutro. Ja ne želim da mi iritira ujutro, želim da se probudim. Znam, ali ima, znaš šta, ima i ljudi koje ja nerviram onoliko. Dobro, nije. Nije. Naravno da nije. Hoću da te pitam, Srđan, ti ste umeđu vremenu postali baš prijatelji i okumili ste se i to je nekako prelepo da ljudi iz posla postanu toliko bliski. Obično su to prijatelji iz detinjstva. Ali vas dvoje, rekao smo malo pre, kao izgubljeni brat i sestra, jel ste sad ušli u onu fazu kad se pogledate i kad je nešto da znate šta ćete da uradite sa sagovornikom ili tim nekim iznenadnim situacijama kad se nešto dogodi neplanirano? Znaš šta, sa Srđanom, ja sam ušla sa njim u to, verujem, posle 6 meseci. Ali stvarno, posla, posle 6 meseci posla. Vrlo retko, gotovo da ne bi znala ni da se setim, a sigurna sam da postoje situacije kada smo nas dvoje krenuli sa različitom idejom na sagovornika. sa različitom idejom o tome šta treba od sagovornika da se dobije. Stvarno ne mogu se setim te situacije, ali sam sigurna da je bilo jer bi bilo nenormalno da je nije bilo. Ali Srđan je neko ko je onako dosta staložen, ko tako deluje, znaš, vrlo, vrlo, vrlo distancirano. I autoritet. Da, ali ne deluje hladno, znaš, to je, ja ne bi znala to da objasnim, on nije hladan, ali ima to, možda je to taj autoritet, znaš, možda, da. I on ima taj problem što on uvek u programu ispadne kao to, dostojanstven, a ja se smijem, znaš, na sve njegove gluposti koje on izgovori dok nisu kamere uključene, ja ispadnem tako, evo, vidiš da se smeje stalno u programu, znaš. E, Srđan je jedan preduhovit čovek koji ima tu dozu humora koju... Ali on ima tu ozbiljnost i kad kaže nešto duhovito, on se ne smije, on to ozbiljno kaže, a u stvari svi padnemo kad on kaže. Da, ima to. Znaš, ja sam bezobrazna, ja sam jezičara, a on nije bezobrazan, on je onako hladan. I tako nekako ume da bude vrlo nezgodan, ne znaš, ali je jako, jako duhovit i zaista, mislim, nema više ni pogleda. Ja kad čujem kako on diše, mi postavljamo pitanja tako da, znaš, ko uzme ovako, ko uradi ovako, taj postavlja pitanje, znaš, to već... To je već uigrano i to čuješ, da. Jel priznanje za tebe također to što ti, zajedno sa Srđanom ili sama, sasvim sve jedno, vodiš jednu političku izbornu noć ili radiš ovako kao ti i ja, jedan na jedan intervju sa premijerom, sa čovjekom do koga nije lako doći nimalo i ti si nekako jedina koja je premijeru rekla nemojte da vičete na mene. Da, pa mislim da je prvo priznanje da radite sve projekte koji su van vašeg projekta, koji su veliki projekti. Dakle, Srđan i ja smo radili od humanitarnih emisija kada su bile poplave, Teleton i na RTS-u i kasnije na Pinku, dakle sve važno što se dešavalo na nekoj televiziji, ja sam radila. Dakle, ako uzmemo da je Eurovizija najznačajniji projekat koji će se ikad na televizijama ovde odigrati. Da, Eurovizija mi je posebni segment, ali hoću ti kažem, dakle, Eurovizije, Beovizije, Teletoni, sve nešto važno sam ja na RTS-u radila što je van jutarnjeg programa. Kasnije na Pinku, da, svaka izborna noć, dakle, intervjui sa tolikim ljudima i onda na kraju su došli i ti individualni intervjui
koje smo Srđan i ja radili, i to ne samo sa premijerom, nego je bilo tu dosta emisija, a ovo je bilo, da, ovo je bilo nešto što je prosto ostavilo utisak, jer u to vreme sa njim prvo nije bilo nešto ni mnogo intervjua. Gotovo nikom nije da im. Onda i kad daje intervju, to onako svi se nešto su se plašili. Ali ja sam dobila priliku, mene Mitrović tada okrenuo i pitao, odnosno rekao mi, radit ćeš intervju. Ja sam rekla, dobro, hoću, radit ću, jel imam neke instrukcije? On kaže, imaš instrukcije da ti budeš ti. A s obzirom da sam, ja zaista sam premijerom radila i dok je bio u opoziciji dosta intervjua, i to je uvijek tako izgledalo, samo možda to tad, u to vreme nije bilo interesantno. Dobar, nisam prvi čovek i neko ko je glavno komandujući, i onda prosto samo to te stavlja u podređen položaj. Mislim, interesantno je tu da to što je izvučeno kasnije kao nemojte da vičete na mene, ja samo mislim da su tu prosto, kada sedite preko puta vašeg sagovornika, dakle, nisi ti, da, i kada ga slušate, nisi ti u ovoj emisiji bitniji od mene i nisam ja bitnija od tebe. Ajmo da budemo egal, bez obzira na funkciju koju imaš. Dakle, ti si, ja sam došla kod tebe kući i treba da me poštuješ kao gosta, a ja tebe kao domaćina, vrlo se znaju uloge. E, i u tom smislu, kada se desi takva jedna emisija gde prosto krene razgovor tako da smo egal, onda tako i razgovaramo. Dobro, i to je bilo jako vrlo šarmantno rečeno. Pa nije, u žaru, pa nije to bilo nekog razgovora. Jest, da, da. Eto, i to je i onako, ja mislim da je prošlo njemu vreme. Mislim da je čak bilo jako simpatično. Pa jeste, počeo da se smije. Da. Mislim da je prošlo vreme, i ne da je prošlo vreme, nego mislim da danas toliko ima bezobrazluka, da više taj bezobrazluk ne prolazi. Možeš da budeš ti sad prema meni bez obzira, da me pitaš, da sikćeš na mene. To, znaš, to više nije zabavno. Da, danas kroz osmeh možeš sve da pitaš. I svako pitanje možeš da postaviš kroz osmeh, koliko god ono bilo teško, nezgodno i tako dalje. Tako da ja negde smatram da te intervjue koje ja radim sa političarima, meni je u svakom od tih intervjua nešto smešno i zabavno. Ja pronađem u toj tragediji koju oni opisuju u našoj državi, ja tu pronađem nešto zabavno i moramo da imamo tu malo... Kad izgubimo humor, izgubili smo dušu i mislim da na tome treba da insistiram. Jeste. Ljubavi u mome srcu postoji mesto gde nikada ne ide. Tamo spavaš, ljubavi, koliko treba mi vremena, koliko da te zaboravi. Kad mi fališ, prošli su aprili, ko vozovi kad prođu, izgledalo je da je gotovo. Postoje mnoga mesta na kojim nismo bili, a neko te je drugi odveo. Ljubavi, mi smo mnogo toga hteli zajedno, samo ovo nismo smeli nikada. Tebe, a ti mene izgubiš. Ljubavi, da imaš nekog, ja znao bih, još uvek mogu da osetim, jer si moja ljubavi, u mome srcu postoji mesto gde nikad ne zalazi. Tamo spavaš. Zovika
kad prođu, izgledalo je da je gotovo. Osvojenoga mesta na kojim nismo bili, a neko te je drugi odveo. Ljubavi, mi smo mnogo toga hteli zajedno, samo ovo nismo smeli. Tebe. Organizuje Srbija Euroviziju, RTS naravno kao javni servis sve to organizuje. I to je bilo, ja sam bila jako ponosna na čitavu tu stvar i kako je to izgledalo i pa kako svi smo bili radili. Ponosni, od Marije Šerifović, yes, na kojoj smo bili ponosni kad, yes, je pobedila, pa do toga da će Srbija biti domaća. Do toga kako je arena izgledala i kako, yes, je prenos bio i kako ste vi to vodili, besprekorno zaista. E sad, ono što mene zanima je, ti i zove tebe Tijanić da ti predloži, kaže, napomene i kako si ti to prihvatila? Ma nije on mene zvao da mi predloži i da mi kaže. Nego da ti naredi. Ma ne, ma kakvi. To je na RTS-u to vreme, samo se o tome pričao, ko će voditi Euroviziju. Da, i to je bilo, joj Bože, taj ko vodi, blago njemu. Blago njemu. I onda je krenula priča da će voditi Novak Đoković i Ana Ivanović, yes, i mi smo se svi tu povukli, onako kao, pa dobro, ipak su to Novak Đoković i Ana Ivanović, znaš. E, međutim, onda se znalo u jednom momentu da neće do toga doći i da to suštinski nije ni dobra ideja. Ajde da prestanemo svi da se petljamo više tamo gde nam nije mesto. Mislim da to ne bi bilo dobro uopšte za taj projekat. Pa to što ne bi ljudi imali vremena da se spreme. Mislim, o tome se radi. Tako je. E, i onda je tako krenulo sve nešto, znaš, Tijanić kao se zove sastanak, kao, kao veliki sastanak, onda nas sve skupi, znaš, pa mi svi kao, jao, hoće li reći nešto nekome, znaš, pa mi odlazimo svi na sastanke, kao, pa direktor, a što ima novo za Euroviziju? Kaže, pa nema ništa, kao, eto, razmišljam i tako, ko će voditi, neće sigurno niko s RTS-a i tako, znaš, to je on nas tako tretirao mesecima i onda je mene pozvao. Prvi put je bilo organizovano tako da ima samo, da ima dva žreba. Uvek je postojao jedan žreb koji rade voditelji Eurovizije, Eurovizija i gotov projekat. Evo, ovo je bila prva godina, kod nas je sve neuobičajeno, da su bila dva žreba. Prvi žreb, tada propozicije su bile takve da ne mora da vodi voditeljski par, nego da može da vodi bilo ko. Da, drugi žreb mora već da vodi voditeljski par koji će voditi Euroviziju, ili već koliko god voditelja bude vodilo Euroviziju. I onda on mene pozvao i rekao, molim te, samo mi učini, čuj sad, učini, da vodiš taj prvi žreb, znam da neće biti s tobom problema, govoriš perfektno engleski i francuski, ajde, molim te, izađi mi u susret, znaš. Ja kažem, pa a šta to znači, mislim, je to vodi neko ko ima veze neke s Eurovizijom? Kaže, ne, nikakve nemaš veze s Eurovizijom, ovo radiš samo da izađeš u susret RTS-u dok se ne nađe voditeljski par. Ja u depresiji, ja kažem, Bože, je li moguće ovo? Uglavnom, ništa, to se završilo i stvarno svi su bili prezadovoljni, yes, i tako dalje. I Željko je učestvovao na tom prvom žrebu kao izvođač. Tad smo se mi prvi put i videli. I ništa, i onda je prošlo, tada, Bogom, još jedno mesec dana. Pričalo se to ko će da vodi ova i ona, i to onda su krenule priče da više ne postoji osoba koja nije bila u igri. I meni jednog dana stigla poruka gde mi je ona pisao, Joco, vodiš Euroviziju.
ali ne smeš nikome da kažeš. I ovaj, ja kažem, Bože, sigurno su našli, znaš ono, s nekog kompjutera mi poslali, pa kao napisali, kao, znaš, ono, njegov broj. E, uglavnom, onda smo napravili sastanak posle toga, oni su se odlučili za Željka. A kad si ti to čula? Pa ja sam, moram da ti priznam jednu stvar, ja sam to i malo predložila. Jer ja zaista mislim da, jer smo svi iznosili ideje i većina je bila za to da to Željko radi i među tom većinom sam bila i ja. Iako nešto to nije bilo tad ni važno, bilo je važno šta on misli da treba. Ali mislim da je to dobar izbor bio za Srbiju. Dakle, absolutno. Pre toga smo imali prvo nekoliko Eurovizija koje su vodili ljudi koji su bili izvođači. Drugo, Željko je veoma talentovan, ne samo za muziku, on ima taj dar i za glumu, yes. On može to da iznese kako želi. A jedini je čovjek iz Srbije koji svetu muzike u cijeloj Evropi znači. Pa jeste, i onda je to bilo potpuno logično kao sled događaja, međutim ja onako sam znala od ljudi nekih koji ga poznaju da je on onako jedan čudan tip, onako malo arogantan. I ja kažem, Bože, šta će ja... I tebe nešto on i nervirao kao? Pa onda smo se tako sedeli smo jednom, kao išli smo u dnevnik da se predstavimo, onda on kao, nešto su ko glume ludilo, znaš. Međutim, stvarno se ispostavilo da je sve to potpuno, da imamo svi predrasude, znaš, čujemo tako neke priče, donesemo neke zaključke koji nemaju veze sa tim, ali mislim, ja sam otvorena za nova saznanja, tako da ja nisam neko ko je od starta sa njim krenuo, tako da kao ja nerviram on, pa ne znam, neću ništa. Nego prosto imala sam neko predznanje koje očigledno nije bilo ni važno i odmah smo mi počeli super da funkcioniš. Jeste, vi ste, to je stvarno bilo ono, od 10 sati, imali pa probe, ne. To je, zaista je bilo onako svetski pristup poslu, baš jeste, kako pa treba. Mi smo sigurno na mjesec i po dana da spremali to. Non stop ste bili zajedno, radili, između vas se stvorio taj neki prijateljski odnos i to je stvarno, kada je bila arena, to je bilo savršeno. Yes. To i dva onako i voditeljski. Dva prijatelja su odradili taj posao, da. Savršeno, ali stvarno jeste. Željko kao da je zaista voditelj. Yes. Jeste, sav svoj stvarno. Talent i također znanje. Yes. Odlično. Željko i ja smo imali jednu situaciju, mislim, on je bio fantastičan, ali mi smo imali jednu situaciju, znaš, Željko je, ti ga vrlo dobro poznaješ, on je jedan samouveren tip. Kod njega, on čega se prihvati da radi, on, ono što izlazi ka ljudima, ono što ljudi vide je to, ja sam najbolji, ne. Da. A ono što je zapravo prava istina je da on nije nesiguran, on je samo oprezan. Oprezan, da. I jako je vredan. Veoma je vredan, baš, da. Baš. Nije on džabe toliko siguran. Mislim, ima on i tekako razloga da bude siguran. Ali sećam se da smo, on je bio za vreme tih proba, pa sad on meni objašnjava, pa kao, a treba ovako da kažeš. Ja kažem, molim te, stvarno ti meni objašnjavaš kako ja treba da kažem. On kaže meni, pa ne, mislim da ti pomognem, da te opusti malo, kao sad on meni tu pomaže. Jer on je bio siguran da će on to izvesti kako treba. Ja mu kažem, poslušaj me, nemoj, znaš, desi ti se, zaboraviš kako se zoveš. On kaže meni, pa ja sam držao koncerte pred ovolikim brojem ljudi. Ja kažem, znam, ali nisi govorio. Tako je, nisi na svom terenu. Nisi na svom terenu. I onda smo, pošto svaka Eurovizija ima jednu probu generalnu, drugu probu generalnu, treću probu generalnu i snimanje. Znači, to ti radiš, dakle, teško ti možeš da pogrešiš u četvrtom izvođenju. Možeš, ali... Znači. Da. E, i onda smo mi, recimo, na tom prvom polufinalu smo imali, na drugoj probi, smo imali jednu situaciju gde smo izašli na binu, možda čak i trećoj probi, da te ne lažem, na trećoj je verovatniji, izašli smo na binu i on je stao sa tekstom. I ja sam nastavila njegov tekst potpuno, pošto sam ja sam znala ceo scenariju na pamet i moj i njegov, da. I ja sam mu rekla, moraš da znaš moj deo. On kaže meni, ma ne, moram da znam, pa nećeš ti nikad stati. I onda sam ja, naravno, ali to su sve snimajuće probe koje se rade da u slučaju da u emitovanju se nešto dogodi, oni puštaju jednu od te tri probe. I kako je on stao, tako sam ja nastavila, ništa, mi smo sišli, dakle, niko osim nas dvoje nije znao za to. I on je meni rekao tada, mnogo ti hvala.
ovo, ja ne mogu da verujem, ovo se tako slučajno desilo. Ja kažem, pa nije slučajno. E, tad je on potpuno shvatio da... Se prepustio, da je shvatio, da. I shvatio da je to, da zaista jedno drugom ako ne pomognemo u tom poslu. Zato se Srđan i ja toliko dobro slažemo, zato što tu nema... Nema između nas dvoje tog odnosa ko će da napravi grešku. Ne sme niko da napravi grešku, nikada. Da bismo bili dobri i ti i ja moramo da budemo zajedno dobri kao paket, jer smo kao paket izašli. Nismo izašli ti ili ja. Lepo si rekla, timski si igrač, što se kosi s onim da si jedinica. Pa jeste, da. Ali dobro, to je sve opet zahvaljujući tvojim roditeljima. Srbija's one and only. Currently number three, but very soon to be number one tennis player in the world. Ladies and gentlemen! Hey! Hi, Novak. Hi, thank you for being here. Hello, with us. Novak. Thank you for being here with us a few days before French Open. How do you feel? Well, I feel just so privileged to be here and honored. This is an amazing event. The whole Europe is watching. I mean, the stage is just unbelievable. It's a great event. I want to congratulate my country, you know, Serbia, for having the role of the host of such a great event, and I'm so glad that the whole Europe is here with us and it's watching us. In Belgrade. So listen, Novak, this is what we do. When you throw a tennis ball into the audience, the voting begins. Sure, you know? Why not? Yeah, and look here, stage lights, even brighter than in Paris, huh? And we just happen to have a few hundred million viewers watching us, you know? Yeah, and I happen to know that you're a great singer. What do you say when little duets, you and well, I? Well, you know, I don't know. It's very difficult to try. Let's try it. You are but a great singer. I'm not singer. As good as you are. Beograde, Beograde, na ušu dve reke ispodavale. Beograde, Beograde, sa nama i u nama živiš ti. Great, Novak. Sounds very, very good. Novak, you ready? No. Ready. Three, two, one. Now! I dobro, Eurovizija je donela nama sve. Najlepše, vas dvoje kao voditeljski par ste zaista pobrali onoliko komplimenata, ne samo od srpske javnosti, nego uopšte od čitave Evrope. Zaista je to onako imalo efekta. I poznato lice, i on kao fenomenalan, sjajan pop zvezda. I tu nema šta. Ali, i vi ste se tako vodili. Naravno, kad ste upućeni jedno na drugo 24 sata dnevno i kad je to između vas taj neki prijateljski odnos započeo, nakon nekoliko meseci ste vi u stvari shvatili da ste se vi zaljubili. Da ste se baš zaljubili. I to je u početku nekako oboje iznenadilo, jel da? I niste hteli da se to uopšte niti zna, niti pošto ste bili, pretpostavljam, prepadnuti. Presravljani. Ja mislim da to nema veze sa tim ni koliko vremena provodiš zajedno, ni... Mislim da se to ili ti se desi ili ti se ne desi. Dakle, sa nekim, mislim... Dok ti pričaš, ja ću ti sipati možda. Da. Mislim da je ta zaljubljenost koja dolazi kao neka prva emocija, taj neki više taj životinski instinkt. Jeste, koji... to je nešto što ne možeš da utičeš, stvarno. To ne možeš da spreči. Da. Ako ti se to desi, desilo ti se. Meni se to desilo kad sam imala 27 godina i bila sam pre toga u jednoj vezi, ozbiljnoj. I nisam imala ni jedan razlog da ne krenem za svojim osjećanjima, za tim što sam ja u tom trenutku osetila. I mislim da je to onako poprilično iskreno bilo s moje strane. Dakle, ja sam se zaljubila i ja želim da živim svoju ljubav. I tako sam odlučila. I Željko je tako odlučio i tako... I to je bilo najpoštenije. Tako postado smo mi prvi evrovizijski bračni par. I jeste stvarno prvi evrovizijski brak. A kako ti, znam da naravno zaljubila se, šta ima, kako ti bilo? Bilo ti je super i baš ti je bilo briga za ostatak sveta i baš ti je bilo prelepo. Ali jeste li sebe sputavala kao daj čekaj stani, ajmo korak po korak ili si samo prepustila i jednostavno uživala u svemu što vas je snašlo? Pa mislim da smo malo svi mi, znaš, u životu kalkulanti i kao dobro, zaljubila sam se, ali kao šta ću sad, mislim. I s jedne strane i ja sam zauzeta i on je zauzet. Nije lako doneti takve odluke. Međutim, kad nema dece, te stvari moraš biti prema sebi pošten. Pošten, jesno. I ma koliko to delovalo teško,
onog momenta kad se zaljubiš, ti si već neko prevario s kim si. Ne možeš ništa da uradiš. Dovoljno da pomisliš, jasno? I... Ne da pomisliš, nego kad se zaljubiš. Pa, kad si se zaljubio, mislim, kako ti kažem, znači... Kad se probudiš, ne misliš više na tog nekog... Pa da, i da. Ne radiš, ne planiraš svoj život više tako da provodiš vreme sa jednom osobom, nego razmišljaš gde ćeš da vidiš, sretneš, sedneš sa tom drugom osobom. I pošteno je u životu, to je ta istina koju stavljamo kao nešto što je primarno, a ne želimo da je čujemo. I ja zaista mislim da je to pošteno reći nekome preko puta sebe. Zaljubio sam se, zaljubila sam se i da vidimo sad šta ćemo ali i kako ne, ćemo. Ali ne, vas ste stvarno jedni od retkih ljudi koji su to vrlo časno i pošteno i uradili. Rekli, znaš šta, ja sam se zaljubio i završili svoje prethodne živote da bi krenuli u pa to je, nešto zajedničko. Jest. I to je stvarno najpoštenije i otud vas dvoje ovoliko. Nadam se zauvek. Da, volim, da kucam, volim da kucam u drvo. Prvi put tada, od kad ste se Željko i ti emotivno vezali, ti si naišla na nešto što je bilo od strane medija zabadanje u tvoj privatan život, što te šokirao. Željko je negde bio naviknut jer je zaista ozbiljna pop zvezda u regionu, a tebe negde do tada uvek su bili afirmativni tekstovi, nikada nije niko... Ja sam mislila cijela do tada, ono, Story, TV, Revija, Glorija. Da, da niko ti nije baš grebao po životu. A tada je bilo sve važno, sve im je bilo važno. I kako ti bacaš, da li bacaš đubre, i da li, gde živiš, i gde si parkirala, i da li si pravilno stala, i koliko te to pomerilo iz nekako... A to je meni napravilo, pod broj jedan je to meni napravilo probleme u poslu. Raditi na RTS-u, a biti, koliko smo mi računali tada, to je bilo 7 ili 8 nedelja, svake nedelje na naslovnoj strani svih tabloida. To je meni zaista napravilo veliku štetu. I to je jedan od razloga što ja više nisam na RTS-u. Mislim da budemo potpuno iskreni. Negde krenu novine da vas čerupaju. RTS u to vreme prosto i nije bila televizija koja će imati na naslovnim stranama tabloida, iako mi nismo uradili ništa loše, da se mi odmah razumemo. Naravno. Šta, zaljubili se i da živimo zajedno. I sad, šta je tu problem? Ali su nas lovili u to vreme. Mislim, ja smo otišli, došli, kuće, da, živimo zajedno i to je onako bilo poprilično naporno. E, uglavnom, mislim da ja uopšte nisam bila svesna tad šta se dešava. I meni uopšte nije bilo jasno što je to tako i šta je tu nekome interesantno. I ni dan danas mi neće biti jasno zašto se tabloidi bave time, ali očigledno zato što to ljude zanima i zato što to ljudi čitaju. Mislim da jeste bio veliki šok i pogotovo što je... Mislim da bi bio šok i danas, mislim da se razumemo. To nema veze kao da li imaš iskustvo pa imaš godine. To kad te tako razapinju svakog dana, mislim, nema veze da li imaš 60 ili imaš 25. Mislim, poprilično je neprijatno. Prilično, jeste. Da, naročito kada u to ubaciš i roditelje i prijatelje i onda su svi u tom nekom loncu. Pa ubaciš samo sebe samog. Da, samo to je katastrofa. Dobro, vi ste se zabavljali i onda ste rešili da pobegnete iz ove zemlje i da se potpuno tajno venčate, a da niko ne zna osim vaših zaista najbližih prijatelja i roditelja. Da, pa u to vreme, da, u to vreme prvo venčanje kao sam čin je, i venčanje uopšte je meni važno. Ja nisam jedna od onih koja je u životu govorila, nije meni bitan taj papir, nije mi bitno venčanje, mislim, 21. vek je, pa šta što je 21. vek? Mislim, ja ako treba da imam dete sa nekim, ja hoću da budem udata. Mislim, ja hoću da se prezivam isto kao moje dete. Ja nisam neko ko želi da zadrži svoje prezime i da živi u braku, da dodajem sebi prezime, a da živim u braku. E, dakle, ja zaista mislim da mi treba da budemo porodica. Mislim da je život takav da ti do jednog momenta imaš mamu i tatu kao najužu porodicu, a onda posle toga imaš svog muža i svoju decu ili svoje dete. Dakle, potpuno ti se menja fokus porodice. Voliš isto i jedno i drugu. Nisi ti odbacio mamu i tatu, ali si prosto krenuo dalje. E, tako da smo mi otišli na to divno mesto da se venčamo, zato što je to mesto na koje smo mi otputovali dok su nas svi jurili i nisu znali gde smo. Mi smo bili na Maldivima tog leta. I pošto smo bili tu na letovanju i to nam se mnogo dopalo, onda smo mi tamo išli svake godine. I onda bi to bilo tako nekako logično da dok smo mi na naslovnim stranama tabloida u Srbiji, a mi u stvari na Maldivima,
da, ovaj, da onda to bude i mesto gde ćemo se venčati. Da. Onako, samo malo kao da žvrcnemo nešto, napišemo. I to je bilo. Što u Srbiji nema nikakav pravni značaj, ali dobro, smo se ali venčali. Ste, da, jesmo, ali kad ste se vratili i kada jesmo, je to postala... Da, posle toga ste vi napravili ovde za svoje prijatelje i za sve što treba, onako po redu, jednu divnu proslavu povodom vašeg venčanja. E sad me zanima saznanje da ćeš postati mama. Kako si ti reagovala, kako je Željko reagovao? S obzirom na to da Željko je već ostvaren kao otac, ima minu, pitaću te za nju malo kasnije. Da. Sad me zanima Kosta. Mislim da sve dođe u svoje vreme. I ja mislim da je meni dete došlo u pravom trenutku. I ja sam želela, i Željko i ja smo želeli da imamo dete. Naravno. Nije se, dakle, desilo ništa slučajno. Mislim, nije se desilo ni planirano baš da to bude tako, ali ako se desi, desilo se. I desilo se i, mislim, meni je ta trudnoća nešto što je jedno možda od najljepših iskustava koje sam ja imala. To je toliko divno. Mislim, ja sam bila u takvom blagostanju, ali opet malo sa emocijama, malo onako... Prenaglašenim. Da. Ono što je divno, tad si prestala da pušiš. Jeste, da, odmah. I to je jako odgovorno. Čim sam saznala da sam trudna u drugom stanju, ja sam ostavila cigarete i onda dok sam dojela nisam isto pušila i onda sam se vratila. Kasnije, da. Dobro sad. Nadoknadila sam sve od tada. Ali ne postoji ništa lepše u životu što može da se desi od toga da imaš dete. A kako je izgledalo to prvih dana kad se Kosta rodio? Željko, ti i Kosta, svi ste se prvi put... Sreli, svo troje zajedno. Da. I ti potpuno bez iskustva. Pa jeste, da, ja sam... Jesi li bila nervozna ili blaga ili si puštala mamu možda ili Željku mamu da pomognu u savjetima makar? Da, ma nema savjeta, kakvi, svako nek gleda svoju porodicu, šta ima, nemamo mi potrebe da se savjetujemo, znaš, zato što mislim da majka i otac znaju najbolje za svoje dete. Čak i ako neko misli da je to pogrešno, a to mogu biti babe i dede, koji smeju to da prokomentarišu, jer prijatelji ne. Ali mislim da tu nema potrebe za tim savjetima, jer će majka i otac detetu sigurno uraditi ono što je za njega najbolje. Ako su normalni majka i otac, a mi to jesmo. Pa dakle, mislim, ja nisam htela da izađem iz porodilišta. Meni je toliko bilo lepo tamo, ja nisam znala ušte šta ću sa bebom kad ja dođem kući, jer ja njega ne umem... Je tamo na sigurnom, da. Ja njega ne umem da obučem. Ja tu pelenu ne znam ni da stavim, a boli me rana od carskog reza i ja to ni ne mogu da radim. I onda su mi zabranili da dižem dete. I ja se razmišljam i kažem, Bože, šta ću ja sad kući i šta da uradim kad se dete probudi, jer mi stignemo do kuće, od porodilišta do kuće i dete se probudi i šta sad? I onda se on probudio, posle jedno dva sata kako smo mi stigli kući, Željko ga je uzeo, kupao, presvukao i ja sam rekla, Bože... Pa ovo je najsrećniji dan u mom životu, ti to sve znaš. Ali zaista, posle par sati se... To, uđe se, da. Sve se zna, da. Kako si mama? Jesi li ona mama jako brižna do toga da ga slušaš da diše dok spava? Nisam, ne. Ili opterećena ili samo uživaš u tome? Ja uživam, da. Ja nisam, ja ne volim da opterećujem ni osobe oko sebe, ani sebe, glupostima. Da li diše? Pa naravno da diše. Što ne bi disao? Mislim, ne vrijedno raz. Pa znaš ko mame ono? Pa znam, stavljaju joj gledalo. Da. Ovaj, ne, mislim, to mislim da treba da budeš u životu oprezan. Mislim, da ne spustiš bebu kao na kauč bez ograde i odeš da gledaš film. I kao, jo, palo mi je dete. Znači, treba da obezbediš sve uslove da sve bude u redu. Eto, ja sam takva mama, ali... Ne znam, stvarno sad kad me pitaš kakva si mama, mislim da sam super. Normalna mama, da, super, uži. A Željko, tata? On je super. Da, on je kao, stvarno, on je kao otac neko ko... onako, potpuno sabran, znaš. A to je mnogo važno. Da ne upadaju roditelji u bilo kakve vrste panike, pun ljubavi. Je li Kosta još mali da zna kad te vidi na TV-u da si to ti ili kad vidi Željka? Nije više mali. Nije, zna. Zna da vas prepozna. Čak je bio Kosta i na koncertu u Sarajevu. Jeste. Bio i kod tebe u emisiji. Bio i kod mene u emisiji, da. Čak, kada je to bilo? Kad je počeo da priča, onda je rekao, jedna od prvih stvari što je rekao, je bio Kosta kod mame u emisiji na televiziji ili kako već.
I ovaj, tako da sve zna on. Oni sad već ima 2,5 godine, on sad već, da, sad već sve zna i o svemu priča. Mm-hmm. Spomenula sam Minu malopre. Mina je Željkova ćerka iz prvog braka sa kojom ti, znaš, mene uvijek nervira taj odnos u Srbiji kao sad dete iz prvog braka, pa kako se sad vi slažete? To me užasno nervira i neću te pitati tako pitanje, nego me prosto zanima, jeste Mina i ti drugarice ili ne možete da budete drugarice s obzirom na to da si ti supruga njenog tate? Da. Kakva je uloga tvoja u njenom životu? Ja Mini ne mogu da budem drugarica, ne mogu da je budem ni mama. Ja mogu njoj da budem prijatelj i neko ko će šta god da joj treba u životu uvek biti tu. Ljudi strašno mešaju uloge i mislim da Mina ima divne roditelje i divnu mamu i divnog tatu i Mina je član naše porodice. Dakle, Mina je tu sa nama. Neko ko ima toplinu kako u kući svoje majke, tako ima toplinu i u kući svoga oca. Tako da stvarno ja znam da ljudi traže senzaciju. Da. Ali ovde je... Sve u redu. Ovde je nema. Da. Mina je sjajna jedna devojka, jako talentovana. Ona radi sa Željkom u studiju već. Radi, ona samostalno u studiju. Da. I jako je talentovana. Znaš, mi smo jednom bili na moru pre 2 godine i onda ona poslala neki snimak Željku da čuje. A pre toga ja nisam čula kako peva i onda mi pustio Željko i rekao, ko je ovo, šta misliš? Znači, ja kažem, ovo je neka strana pevačica, no ja sam nevao nešto super, možda ti se sviđa, ja kažem, fenomenalno. I kaže, pa ovo je Mina. Da, Mina je izrasla u ona, pretalentovana i jako je lepa i to, ja je stalno kad je vidim, teram, ajde kad ćeš nešto da peva, da komponuje. Kad oseti. Kad oseti, da, nema ni potrebe da žuri. Kad privodim emisiju u kraju uvek pitam, kako izgleda, i mislim da bi to gledalci najviše voli da znaju, kako izgleda jedan dan u tvom životu kad ti ne radiš, kad ne ustaješ, kad nemaš nikakvih obaveza? Ja znam da Željko i ti voli da se združite puno i da imate puno prijatelja, ali kako to izgleda, ne znam, ja spavaš malo duže ili se s Kostom maziš po krevetu? Da, pa malo duže nekad spavam, nekad ne spavam duže. Mislim, stvarno sve zavisi onako. Ja volim da provedem... Ja inače, koliko god, sveš me grize savjest što nisam ujutru tu, 4 dana nedeljno, onda shvatim da, znaš, neke druge majke nisu tu do 5-6 popodne, a ja sam tu ceo dan. Tačno. I tu si svake subote i nedelje, neke majke nisu. Pa i da. Ja sam stvarno, kada onako saberem, ja mnogo vremena provodim s mojim detetom i ja volim da idem sa njim. Znaš, ja ne volim da to što smo mi javne ličnosti, da mu to uskrati bilo šta normalno od onoga što imaju njegovi vršnjaci. Ja moje dete vodim sve parkove u ovom gradu, ja svojim detetom se vozim na svim onim autićima, znaš. I to je nešto što volim da radim tokom dana. Hranimo golubove, to je naša najveća zanimacija. Idemo u zoološki vrt, skoro svaki drugi dan da hranimo slona. I tako izgleda moj dan. Željko je tokom dana u studiju. A onda uveče smo... Uglavnom, Željko i ja sami na nekoj večeri, tako da imamo puno prijatelja, ali i volimo jako da se družimo sa našim prijateljima i da sedimo sa njima, ali najviše volimo da odemo sami, da otvorimo flašu vina, naručimo hranu i pričamo. Ja to ne bi ništa dodala. Beskreno ti hvala, ali stvarno, niti stereotipno, niti servilno, nego sam stvarno, stvarno uživala. Pozdravi Željka, poljubi Kostu i hvala ti puno, puno, puno. Hvala i tebi i bilo mi je stvarno prijatno. Da, mislim, znaš šta, možda sam ispričala i nešto što nije trebalo, ali pošto smo ti i ja se poznamo baš dugo, onda i seci neke ove delove koje nisu za javnost. Sve je bilo besprekorno. Eto, poštovani gledalci, šta da vam kažem, ne volite stvarno uzalud. Muziku koju smo slušali tokom emisije je birala Jovana, a mi se naravno vidimo sledeće nedelje.